idemo, Lepa Brena, Sava i Tina. Rally Championship. Šta kažeš, Kristina, a? Imamo bajkera, a... Ma kakvi bajkeri? Ultra Turbo Delta Integrale, 16 vale, 6M Pau, 6M Drive 50. Da, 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 da. 160. Ma da, prolazimo pored svih kao da stoje. Ali to može samo ovaj iskusan vozač koji je lutao serpentinama ovog sveta. Da, kako je to ubrzanje? Što je ubrzanje neverovatno? Da li vidite ove krivine, ove serpentine? Ovo ne pokušavajte kod kuće. Ja sam profesionalac. Da, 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 da. Da li je ovo snimak koji će proslaviti mladog vozača? Mladog vozača koji nema premca, vidite koje su to preticanja. Da, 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 da. To je ubrzanje neverovatno. 170 km na čas. I onda počinje malo proklizavanje kroz sirinu. Malo proklizavanje i da, stižemo na jedan deo puta koji je namenjen za neobilaženje. I to je bio Iriški venac. A ovo sam ja. Da, da. Hvala. Kako to je?